Dobar dan, dobri ljudi. Ja bih hteo da vi u novoj godini uradite jednu krajnje neracionalnu odluku. Ja obično na ovom kanalu pričam ovako, meso, ovo, ono. Pokušavam da budem humorističan, ovog puta neću to pokušavati. Pokušavat ću da vam kažem zašto mislim da je biti vegan krajnje neracionalno, odnosno nije neracionalno biti vegan, ali krajnje neracionalno doneti odluku da se bude vegan. Ako prvi put čujete da treba jesti bilje ili da ne treba jesti životinje, to je protivno svemu što su vas ikad učili. Znači, svo društvo oko vas, vaša porodica, vaša škola, vaši prijatelji, to su sve ljudi koji jedu meso. I prvo, pošto je veganstvo pre svega moralni čin, prvo što će se dogoditi to je da ćete morati da suočite sebe, da suočite sve oko vas koji će biti duboko uvređeni tom odlukom. I prvi konflikt do kog će doći odmah, najčešće u vama samima, je, pa šta sad, zar sam ja krvnik koji jedem meso i zar ja nisam tako dobar čovek kao vi? Šta ti misliš, da je veganstvo rešenje za sve i ne znam šta? I najnormalnija je stvar da se ta moralna odbojnost desi. Zato što ako postoji ikakav moralni princip da životinje ne treba ubijati, pod uslovom da se može jednako, barem jednako zdravo živeti bez toga i ne znam, na biljnoj hrani, vi se automatski suočavate sa činjenicom da ste doneli nenormalnu količinu zla, da ste učestvovali i učestvujete svakodnevno. Novogodišnja večera, daj malo ribe, u ubijanju bića koje vam nisu ništa skrivila. I apsolutno je racionalno da ljudi kažu, pa nemoguće da smo mi svi takvi krvnici. Znači, nakon Drugog svjetskog rata ljudi nisu odmah rekli, jao, kako smo mogli napraviti te koncentracione logore. Ne, nego su onako, nije to bilo baš tako, da. Mislim, isto, i u Srbiji kad nekog pitaju za Srebrenicu, ljudi će odmah reći, ma nije to baš tako, ima tu i druga strana, ljudi ne žele sebe videti kao krvnike, kao ljude koji doprinose tuđoj nesreći. Ali je činjenica da vi doprinosite tuđoj nesreći kada koljete životinje. Ili ih naručite zaklane. I ja zato i ne propagiram, često i ne propagiram puno veganstvo kao moralni čin. Već ga propagiram pre svega kao odluku o vlastitom zdravlju. Zato što o moralu se može raspravljati ako vi kažete, baš me briga za sve zaklane životinje, baš me briga za to što se pilići, svinje, krave, telad, svaku drži u nekakvom zatvoreništvu zato što im otkidaju polne organe, kleštima, bez anestezije i takve stvari svakodnevno, čupaju zube, otkidaju kljun kokoškama da ne bi jedne druge dirali. To je sve svakodnevno, da kokoške žive u svojim govnima. Ljudi mogu tome da se okrenu i kažu, dobro, neću o tome da slušam, nije me briga, Ali, ako vam kažem da
prelaskom na bolju ishranu, znači na whole food plant-based diet, znači na vegansku ishranu bez ulja, manje više, gde jedete, ne znam, krompir, pirinač i takve stvari, a ne sad, ne znam, neki čips, da vi praktično nemate nikakve šanse da dobijete bilo kakve srčane tegobe. Da vama tegobe srčane koje imate prolaze. Da imate upola manje šanse da dobijete bilo kakav rak. Da nemate šansu da dobijete šećernu bolest uopšte. Da većina ljudi koji pređu na tu dijetu, koji već imaju šećernu bolest, siđu sa potrebe za inzulina, jednostavno nemaju dijagnosticiranu šećernu bolest više. Da vam se imunni sistem poboljša, da imate mnogo manju šansu da dobijete bilo kakvu infekciju. Ako vam sve to kažem, vi ćete naravno, racionalna stvar je da mislite ovaj nije normalan, on priča gluposti, meni bi to moj lekar već rekao, moj kardiolog ili ne znam šta. Ali ovo nisu stvari koje sam ja izmislio, ovo su stvari koje su pokazane na studijama jednoj, pa drugoj, pa trećoj, pa petoj, ima ih hiljade. Ja vam uvek govorim o radovima, ne znam, od Ansela Keysa do, on je prvi počeo sa tom mediteranskom dijetom, pa China Study, pa Dr. Neil Barnard, ima masa ljudi. Pogledajte kako su u američkim bolnicama tretirao dijabetes pre nego što je farmaceutska tvrtka Eli Lilly napravila inzulin. Odnosno uzela, ekstrahovala inzulin od krave i počela da daje ljudima. Racionalno je da vi nećete meni verovati. Ja ne želim da mi verujete. Ali bi isto tako bilo racionalno da kad pogledate koliko ima masa ljudi, znači ako pogledate najduže živeća populacija je, danas više nisu ni ljudi na Okinavi u Japanu, postoje te takozvane blue zones, plave zone, što više pročitate ljudima, o populacijama ljudi koji žive dugovačno, ne sad jednoj osobi, nego i da 90% ljudi u toj populaciji doživi 80, da imaju 100-godišnjake, da uopšte nije retko imati 100-godišnjake u toj populaciji. Adventisti u Kaliforniji su najduže živeća populacija na svetu, ne u Americi, na svetu. I među njima najduže živeći su oni koji, znači ima oni koji jedu vrlo malo mesa, ima oni koji ne jedu meso, ali jedu malo, ne znam, mleka i ne znam čega, ima oni koji ne jedu uopšte meso i mleko. I samo među veganima imaju drastično veću i dugovečnost i zdravlje. I ovi drugi koji manje jedu mesa bolje idu nego ostatak američke populacije. Ima 1000 studija o tome. Ali vi ne morate meni da verujete, morate da preispitate ne samo nauku, preispitajte sebe. Pogledajte, izmerite sebi krvni pritisak, budete 2-3 dana jedete više mesa, onda 2-3 dana nemojte jesti meso. I jedino što sam primetio to je da ima ljudi koji kažu, ja probat ću da izbegavam, ne. Iz mog ličnog primjera, svakog kog sam video da je, ne znam, nedelju dana bio na strogo veganskoj dijeti bez ulja, fantastični rezultati. A ovo što si, pa probat ću, pa malo tu i tamo ribe, pa neka svega pomalo, to je isto to što sada radite. Znači, to kako vam sada ide zdravlje, tako, to svega pomalo je kako ste došli do ovog gde ste sada. I jedni ljudi koji imaju relativno dobro zdravlje, koji se raspravljaju sa mnom o ovome, su nekakvi nadobudni 20-godišnjaci na internetu, koji ja jedem meso, sve mi je zdravo i krvni pritisak i sve. Arterije im nisu zdrave zato što
arterioskleroza počinje se nekih 14-15 godina. I manje. Ali se u smislu počinje da se vidi, da se klinički može dijagnosticirati sa visokim krvnim pritiskom, povećanjem holesterola i svega i svačim, manje više sa 25-30, tako da tad se pojavljuju znaci. Ali znači svako ko ovo gleda, ko ima 30 godina, mislim, ili ima viška kilograma, ili visok krvni pritisak, pa ovo, ili ima, ne znam, kako ovi moji trkači, kao, super je sve, kao, ne znam, svi parametri, super, mislim, žilavi, 5 puta žilaviji od mene, i bolje trče holesterol 5, moj je 3. 5 je super, znači to je normala, to je normalno da ćete umreti od srčanog udara. Ja ne tražim da meni verujete, ali ako pogledate ljude oko sebe, što su zdraviji, sve manje mesa jedu, kako pogledate ljude koji, evo meni devojke, mislim, gledam, znači, 2 ljudi nedavno prešli na ovu dijetu, osim dete koji je išlo po bolnicama, ne znam, svakih 2-3 nedelje, mjesec dana, nešto ona se zarazi, ne znam, što ljudi ne znaju šta je bolest, šta je. Drastično vam se poboljšava svaki parametar zdravlja koji možete naći u svom krvotoku, koji možete izmeriti. Znači, ako pređete na vegansku ishranu, nemojte meni verovati, pogledajte anegdote, pogledajte zašto je Nikola Tesla vegetarijanac, zašto je Novak Đoković, zašto je Lav Tolstoj. Hej, znači kad vi radimo književnost, šta je Lav Tolstoj napisao a Lav Tolstoj je napisao knjige i eseje o veganstvu. A da li ste o tome učili? Niste. Zato što su sve to informacije koje neće da vam se, jer ljudi ne žele sebe videti krvnicima, pa ne pričaju o tome na času književnosti zašto je Lav Tolstoj bio vegan, zašto je Novak Đoković vegan, zašto je Tyler Hamilton koji je Formula 1 više puta pobedio nego bilo ko drugi, a kao to se samo kao vozi. On kad ode u tom bolidu na levo-desno, on ima 6G, 6 puta gravitaciju na sebi osjeti. 6 puta gravitaciju, zamislite ako je glava otprilike, da kažem, 10 kila. 6G, znači da je vama glava na vratu 60 kilograma. Znači vi kad idete u bolidu i ovako idete, vas 60 kilograma glava vuče na jednu stranu. Taj čovjek je vegan. Ok, ima puno anegdota, ima puno, Carl Lewis, najuspešniji sprinter svih vremena. Ima mase ljudi koji su to uradili zbog svog zdravlja. Ako ne verujete, ako vas inspirišu anegdote, to je super, eto, imam ja svoju. Mislim, ja se nikad nisam bavio sportom u životu, evo sad sam 7 puta Ironman. A ovo je jedan od puta kad sam bio, 2014. sam bio u Marylandu. Meni je normalno da uradim Ironman trku. Imate masu nauke o tome, možete pročitati ljude koji pišu knjige. Ne sad neko je na webu rekao, nije to dobro, ja znam, ne. Govorimo o ljudima koji imaju svoje klinike. Naročito u Americi. Zašto u Americi? Zato što u Americi, ako ćete nekog zeznuti na klinici ili mu dati, ne znam, vegansku ishranu i on ne ozdravi, ili vi ste rekli da će od veganske ishrane da mu se, ne znam, nešto poboljša, iako je veganski ishrana deo tog tretmana, koji ti lekari rade, koji piše, recimo, Dr. Neil Bernardi, pcrm.org, Physicians Committee for Responsible Medicine. Ljudi koji to rade kao deo tretmana za srčane bolesti, za dijabetes i sve živo, oni, ako bilo šta urade što nije za dobrobit njihovih pacijenata, njih pacijenti apsolutno mogu da tuže. I tuže.
I zašto je to bitno? Zato što ako vi radite standardan tretman, ojoj, boli vas srce, ajde sad ćemo staviti stent u aortu. To je standardna procedura, ne može vas niko tužiti za to. Ali ako neko kaže, jedite više zelja, i ako od toga vam se ne poboljša krvotok, i tekako će vas tužiti, zato što ste od više zelja, umjesto da ljudi odu na operaciju, vi ste u stvari odložili operaciju i samim tim, ako se od zelja ne poprave stvari, vi automatski će vas tužiti zato što, vi vraćate, vi pričate gluposti. Znači, ljudi koji imaju klinike koje to rade, postoje razlozi zašto racionalno je, vi biste morali, mali, ajde dođi, mali, čup. Jeste, čekaj. Zašto biste vi morali biti na biljnoj ishrani? Jeste, mali, pa da reći. Da li biste vi htjeli da ja, ne znam, ne daj Bože, njega prikoljem, ili da mene neko prikolje, ili vas, ili ne znam šta. Evo, mali jedan. Zar mislite da ta svinjica, to prase koje ljudi pojedu za Novu godinu je manje emotivno vezano za svoju majku ili za svoj život nego što je ovaj psić? Emotivno vi ste vegan. Ja vam to mogu dokazati u jednom najprostijem eksperimentu. Ima ko kaže, mene ne zanima, ja sam muško, ja ću da koljem, ja idem na svinjokolj, ovo ono. Ok, rekao sam da se neću zezati, ok, ovo je bilo jače od mene. Ok, ako vi mislite da vas to ne smeta, ja sam isto tako govorio kad sam bio budala. Ok, idemo zajedno, ili možete doći sa mnom, možete i sami. Idete, stavite, imate merite sebi puls, stavite sat, idete malo u voćnjak, malo udahnite vazduh, uberite po koje voće, super. Onda posle toga idete ili na svinjokolj ili još bolje u klanicu, u industriju mesa i tako. I onako udahnite. I pogledajte koliki vam je puls. Puls vam mora biti ogroman, vi ste u apsolutnom stresu. Jer vi ne želite da živite takvim životom. Vi ne želite da budete taj koljač. Vi moralno ste protiv toga. Vi kad čujete svinju kako skiči, vi kad vidite pile kako se kolje, kad vidite kako mu leti glava, ne znaš šta, vama je to odvratno. To nije moja moralnost, to je vaša moralnost. Vaše zdravlje. Vi kad pojedete jabuku, vama se šećer u krvi. Ljudi misle kao, ja pojedem jabuku, ona je slatka, šećer mi se poboljša. Ne. Vama se inzulin mnogo više penje kad jedete meso. Mnogo više. Nego kad jedete jabuku i ne znam šta. Zato što jabuka ima vlakana i svega. I učini da vama bude bolji. Nakon nedelju dana možete da izmenite bolji krvotok. Bolji holesterol, bolje sve. I to ne tako što ćete preći sa malo svega pomalo, pa ćemo nešto malo tu i tamo neke krempite, ne. Veganska ishrana bez ulja, nedelju dana, bum. Iako bi vam rekao, ja znam da je ovo sve neracionalno, ali ako vi razmislite o tome, ili pročitate o tome, ili shvatite, ili pogledate na svom primjeru drugih, shvatit ćete da je to neracionalno, nije toliko neracionalno. Da je neracionalno to što su vam pričali da krava daje mleko. Mene su to isto ubeđivali. Ljudi koji su isto tako verovali. Krava daje mleko. Ne, kravu treba spermom ovako, punu ruku ovako u bulju, napipaju gde joj je vagina, ututkaju, 9 meseci je trudna, isto kao i ljudska žena, tele ide napolje na klanje, posle 2-3 dana, nekad par nedelja, nekad odmah ga ubiju i onda mamu muzu. Vaše telo, vaš krvotok,
vaš holesterol, vaš krvni pritisak, sve reaguje apsolutno negativno na tu hranu, isto kao što negativno reaguje vaša psiha. Iako vam kažem da je cela planeta, znači ono global warming, ovo zagrejavanje i sve, se može vrlo lako rešiti. Ako ljudi svaki put kad vi pređete na vegansku ishranu i trošite mnogo manje vode, cela vaša ishrana dolazi sa mnogo manjeg parčeta zemlje i automatski od tih 1-2 hektara koji služe da vas nahrane, on se automatski vraća u neobrađenu zemlju, u šumu, u nešto što umjesto da pravi zagađenje kao što prave svinje, prdenje, govna, sve to što ostane, svo to zagađenje, reka, svega, za svaku šniclu što ste vi pojeli, za svaku kilo mesa što ste vi kupili, ima 10 kila govana koje je otišlo u Dunav. Ili negde pored vas. Sve to može da se poboljša racionalno vašim poboljšanjem vaše ishrane. Zato probajte da budete vegani u novoj godini. Poboljšat će se i vaša psiha, vaše zdravlje, vaša planeta, vaša želja za životom. Sve u vama. Imaćete više života. Hvala što ste gledali video Čiča iz Rogača i sretna nova.